Jovana i Zoran izlaze na scenu, Jovana iz Aranđelovca, Zoran iz Nove Pazove. Jovana ima 16 godina, ide u srednju školu i peva molitvu Marije Šerifović. U timu je Aleksandra Milić, a ovde su pored mene tata i mama Jovanini. Dobrodošli. Dobro večer. Dobro, ja sam našli. Slušamo pobedničku pesmu Eurovizije 2007. Marije Šerifović, molitva. Ni okada sklopi postelja prazna, terasan, a život se topi i nestaje brzo ko dlanom od lan, ko razum da gubi, jer stvarnosti ne primećujem. Još uvek te ljubim, još uvek ti slepo verujem, ko luda ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, a da ne žive rane više ne brojim. Molitve kao žara mojim usnama je, molitve mesto reči samo ime tvoje. Nebo zna kao ja koliko puta sam ponovila to, nebo zna baš kao ja da je ime tvoje. Dve godine kada je bilo pesma, tri. Dobro, idemo dalje. Dobila je dva glasa Jovana, sad Zoran Petrović. Dođi sutra, Željko Joksimović, prva pesma. Zašto mi veruješ kad noćas sve je lako? Ti si drugarica, ti sestra. Lako je vino, kaže volim te, ti reči te ne zaslužuješ i zato molim te, dođi sutra kad vino protekne, dođi sutra kad krenu istine. Možda sam drugi čovek kad jutro osvane. Super. I nisam čovek za tebe. Dođi sutra, noćas pamet kraće je. Dođi sutra kad glave ohlade, jer možda drugi neko od mene bolji je i nisam čovek za tebe. Da, dođi sutra. Dobro, vi dođete danas, mislim što je dobro. Ti si drugarica. Da. Da, ti si sestra. Tako je. Da. Mlađa. Da, mlađa. Da, da. Jer možda drugi neko od mene bolji je. I nisam čovek za tebe, jer možda drugi neko od mene voli je. I nisam čovek za tebe. Hvala lepo. Nema čemu, živio. 2-2 trenutno po glasovima. Ponovo idemo do Aranđelovca. Elektro. A ovde nije bilo u planu još Jovana, kad je bio ovaj... Od prilike tako. Od prilike. Kao bilo pre 27 godina. Hit. Tek je 12 sati i ti. 27, u stvari 28, 93, 94, 94. He, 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 he!
Na koga pušta glasa? Tako i supruga kod kuće isto. Slično. Slično negde. Znači, nema izbjegavanja ono što mora se raditi pod kuće. To se mora. Ajmo da radimo to. Na talentovano, na mami ili tatu? Mislim da nije ni na jedno, ja samo ovako mogu da mi učim. Ajde uživamo malo, da čujemo kako ćerka peva ovu drugu, bržu pesmu. Sada znam da nema razloga, predugo bježim od tvog pogleda i sanjam da smo sami mrak oko nas, sačuva ljubav za nju, u meni nađi spas. Ono, dovoljan je jedan znak i učinit ću sve. Sati, bila je to, dakle, mlada Jovana iz Aranđelovca sa 16 godina, a sada ponovo Zoran Petrović iz Nove Pazove. U ljubav verujem, Tropico, band. Ja nemaš Širić? Nema. Nema? Dobro. Ali želi da i on osvi još glasove. Trenutno Jovana 3, Zoran 2. Greške plaćam, čije dugove sad vraćam, ludi besan, ludi besan. Ko mi se to lažno divi, ne može da preživi sve što jesam, sve što jesam. Nije ova priča život moj, nikome ja nisam srećan broj. Sto puta sam pao, sve od sebe dao, ali još u ljubav. Nemam, neću da se predam, od uvek u ljubav, verujem, verujem ja. Odličan. Raste broj glasova, dragi moji. Osvajaju polako srca našeg žirija. I svaki put kad duša iznova mi strada, ja znam da čudo desit će se tada. Nije ova priča život moj, srećan broj. Sto puta sam pao, sve od sebe dao, ali još u ljubav verujem, verujem. Nisu ove suze uzalud, rodiću se ja po drugi put. I da sutra nemam, neću da se predam, od uvek u ljubav verujem, verujem ja. Hvala vam puno. Da vidimo Šeršava, bre! Vi ste sjajni, odlični! Kako je ovo nadmetanje bilo? Neće da kvarim sliku. Fenomenalno. Ako su ove godine tačne, piše da Jovana Lazarević ima 16 godina i da dolaziš iz Aranđelovca, a Zoran Petrović 19. Nova Pazova. Dakle, Bosanac je tu, evo, nasmejan, srećen, zašto i ne bi bio, kad ima mnogo razloga za to, Mili bi, verujemo, takođe bio ponosan. Prema tome, mislim da će ovde biti ponovo preglasavanje, jer jedno od vas dvoje mora direktno, mada ne brinemo za pa, ovog drugog. Pa, nema šta da misliš, mislim, mora da bude preglasavanje. Isključite im tastare, molim vas svima, tako je, i glasamo, idemo, 3-4, sad! 3-3, morat će Saša. Dakle, žiri se podelio. Pošto je ovo treći par sale, nek idu oboje. Ali niko se nije ni sa kim ovde dogovarao. Pogledali se nismo. Daleko smo mi još od kraja, prema tome... To je kad se dođe u viši rang takmičenja.
Onda... I kad su dobri, kandidati, da, kada uživamo. Nemojte u četvrtu. Ali bukvalno se niko pogleda, niko pogleda ni u koga nije. Definitivno ne. Glasali. Da, dobro, evo ja ću da odlučim. Ja ću prednost da dam kandidatu broj 2 iz razloga, što je ovo već njegov peti krug. Hvala mnogo. I stvarno je bio dobar. A što se tiče Jovane, 16 godina, ona se drugi put pojavljuje, ali ja mislim da ona nema nikakav problem da u baražu prođe. Mislim, da, to je... da, naravno. Hvala. I bit će tako, bez brige, sad možeš da uživaš u pozitivnim komentarima. Bilo je lepo. Zorane, čestitam. Ja ne znam šta i da komentarišemo uopšte. Pa ja isto... Evo. Strašan baraž. O, ne, par. Super. Ja bih hteo nešto da kažem. Molim vas. Molim vas. Ja moram da budem crna vrana i ja ću ostati crna vrana do kraja. Jer jednostavno neću da dozvolim da mi niko vređa... Samo završim. Da neću da mi niko vređa uši. Ja jesam glasao za kandidatkinju broj 1, ali bih molio Tonca da ovde u zvučnicima koje mi slušamo ne daje forsu putem prostora ili bilo čega da bi nekoga podigao. Opet on. Ne, ljudi, ja sam ja i to Viki. A nisi čuo tamo, ja sam čuo ovde. Znači, ako se to radi tamo po zadnjoj... Evo, ja sam poslanca pitao da li je čuo to, ja stvarno nisam čuo. Evo, ja nek opet budem crna vrana, nek me razapnu, ne kod dozvoljavam da mi niko vređa u uvo. Kod koje kandidate, izvinite? Kod kandidata broj ne, jedan ne, u drugoj pesmi. Dobro, okej, okay, ja vam kažem... Svakako gledalci to ne, ne čuju i... Okej, okay, ja jednostavno kažem, zato što kad je žiri u pitanju, želim da imam čistu situaciju, pa ali, je čisto neos, se, pa ali je neosporno... Nekada i postoje, vidi, nekada i postoje... I zahtev možda. Zahtev, ne. Mogu li, neke mogu. Pesme negde i postoji da treba možda da se da neki mali prostor i tako dalje. Prostor ima određeni... Evo je onda da ima i kandidat broj 2 prostor u drugoj pesmi, jer je ta pesma... Ali nije dao prostor ni jednom ni drugom. Ogromna je razlika, kunem ti se između prve i druge njene pesme. Ali sam glasao za nju. Ne, valična stvar, ljudi. Čekaj, evo, sada ću ti kažem nešto. Mislim, Đole, da ti dobro čuješ i da si potpuno u pravu, ali šalim se, moguće da postoji reverb u matrici, u drugim glasovima, tako koji je vuku kad se završi, pa isti ton, jer znaš šta rade u matricama, veći. Samo da završim. Matrice koje rade sa drugim glasovima, oni koji znaju nasnimi tiho i prvi glas, pa na osnovu njega pravi druge glasove i onda na tom prvom ostane eho koji ona zajedno. Vrlo je moguće to. Ja mogu to. Ja da kažem? Možeš. Rezime svega ne, ovoga. Ne, da raščistimo situaciju. Ne, izvini, Jelena, sam. Definitivno gledaoci ove detalje ne čuju. Ovako pevaju dva kandidata iz Srbije, ovako peva to Srbija. Da. I ovako pevaju Zvezde Granda. Tako i ovako je. Treba da se bori. I ovo je budućnost i srpskog popa i Zvezde Granda i uopšte Balkana. Ovo su jedna od dva najbolja kandidata i dva najbolja para koje sam ja čula odavno. Bravo, bravo, hvala. Čestitam. To je to. Hvala mnogo, pa predali ste. To je i objava i verujemo da će to biti i Jelenina odlična najava za sve one koji sada ovde čekaju svoj red i neka dođu i neka budu, ako ne i bolji, ako je to moguće, od ova dva mlada kandidata. Izvolite.